Pavković. Dobio je ovaj duel gostujući fudbaler, evo opasnog napada, Radojević je krenuo i zakasnio i 1-0 za ekipu iz Zrenjanina. 1-0 za ekipu iz Zrenjanina. Zakasnio je tamo golman Mladenovčana, Samardžić koji je ušao pre nekoliko minuta u igru, dovodi goste u vodstvo od 1-0. Strelac Samardžić. Strelac Samardžić. U toku je 30. minut drugog poluvremena.